I dobrodošli ljudi u novi podrig nedelje. Pre nego što krenemo, ajde bacite like, subscribe. Ovo će vjerojatno biti i zadnji podrig nedelje, pošto stvarno ne mogu svaki put da cijevam ljude da mi šalju, bukvalno moram svaki put da postavljam story, eto stavio sam story, dobio sam 10 ljudi koji su poslali, što je ništa, apsolutno. Tako je sad umjesto toga biti vjerojatno miks nekih mojih podriga nedelje ili ne znam, tako nešto. Vidjet ću još, a uglavnom podriga nedelje vjerojatno neće više biti. Osim ako ne bude ako ne budete slali baš puno podriga. I ajde krenemo. Moram pojačat zvuk prvo, sad. Yeah. Iskreno, sasvim solidno, moram ga opet, znači to je koliko? Zbog 6-7 sekundi, veoma solidne jačine, znači zaslužuje definitivno sedmicu, osmicu. Ovo je isti. Solidne jačine, ali je kratak, šestica. Inače, što se ocena tiče, znači 5 je ono baš prosječno, znači to je ono kao neki normalan čovjek. Ovo ostalo ispod prosjeka i iznad je iznad prosjeka. Bukvalno je čovjek ušao u mikrofon. Ovo kontent je zapravo jako slabo, ali ne znam šta je dan, zato što se čuje dobro. Ajde, petica. Ne mogu dati više, zato što bukvalno čuje se da nije toliko jako. Tako se ovo, na primjer, čuje, ovo je dobro. Šest i po ili... A da, 6,5. Znači ima tako nekako oštar ukus, šta? Oštar ukus, molim. Oštar zvuk za uši. Evo ovo, znači, ja bukvalno ne znam šta je to. Da je to uopšte podrig bio. Ali 5,5. Ok, za masku i zastavu u pozadini i ostalo 10, ali za podrig ne mogu dati više od neke petice, zato što mislim, ok, jes puno puta, ali jednostavno nije mi nešto, bukvalno ko da, nekako tako, mislim. Može. Može, ovo je jako, Može. Pa za neku sedmicu je. Ima solidnu jačinu. Baš solidno. Ovo je 7,5. Taj zvuk u pozadini. Pa, i ovo može biti sedmica. A baš je kratko, 6,5. A inače
je jako. Ok, ne znam, ja mislim da bi trebao da imam još jedan, ali ne znam gde mi je. Vraćam se za koji sekund, samo da nađem. I evo, našao sam taj klip, što ga nije bilo. Jer ono to... Znači, ovo je baš impresivno, ono, da likuša podrigne 11 puta zaredom, znači, minimalnu osmicu moram da dam. Mislim, dobro je da sam ja jednom 20 puta, ali dobro, ja sam ipak utreniran, ono. I ništa, to bi bilo to, samo što ću ja sada da pokažem kako izgleda 10 podrig. Pa, ni ovo možda nije 10 podrig, ali zato ću morati izgleda postim snimak sa Instagrama šta je 10 podrig. I ništa, to je bilo to, doviđenja, ide snimak.